pričate šta iznosite stvari iz vanjskog svijeta. Ja nisam ništa izvana iznosila. Ko gleda vani, da vi sad možete govoriti ko je instantan, ko nije. Ja nisam ništa rekla što je bila vani. Dok sam ja bila vani. Rekli ja sam da samo rekla da me iritirala gledat. I da je ljude iritirala. Ma kako I ja vi znate je. Ko bi kako ona iritirala? Znala. Kako vi to možete kako ne? Znati? Bare moju oko, ja sam se ogradila. Moju okolinu je iritirala. Pa vaš starački dom, naravno da je ljude od 90 godina živcirala. Ma da. Kako vas ma, nije sram govori čovjeku ma, da ga je ogovarala ma, sinoć? Pa nek ti brat pusti sinoć šta je rekla. A šta je rekla? Ima nas nije rekla za vas je rekla sinoć. Za tebe je rekla, za Gorana ništa nije rekla. Ma strašno. A to bolje Goranu da se uvučeš u dupe. Strašno. Šta žena kaže? Mislila je da ja nisam unutra. O, Bože, babo, jedna ljigava. Je, šta je ovo? Ma šta š? Barbara, ko je to u kuću ušao? Ja sam u šoku. Prdaju. Majke mi mile, da Stefani njega ogovarala. A protiv njega nije rekla. Znači, ja mogu ne biti dobra s njim, ali nikad drugi... Ma neću, ne moram, neću pričam protiv svoje savesti. Ne moram da ja budem dobra s njim. Žena je luda. Ne, nije ona luda, ona je super bezobrazna.